baloni, šta je, neki rođendan? Biće ovih dana. Kome je sad rođendan? Biće, biće. A, je li ovo ona mlada, je li ovo onaj mladi odoljak? Da, da. O, kako je to fino. Salatica. Krumpir. Vidi ga. Vidi ga kako je pečen. Gdje je domaćin? Ode van, a? I čevapa ima, o? Briga nas. Kruh sa amortizerima. Juhica. Pa nema se, šta? Ti čekaj, tata dođe, nemoj sad. Da čeka, da? Da. A ulaća se i ova. Neće, viš da ona ključa. Kako si? Ne pitaj me ništa. I što sad s tim? I pa malo da ga protresam. I pa viš da... Domaćice, ajde toči ove juhe. Šta ima? Šta se radi? Ništa, blato. Blato? Blato, deda je u grožđu. Malo redi, grožđa ja, u kuhinji i tako. U grožđu, ja? A ne smijem dok domaćin ne dođe. Evo ga. Dobar dan. Dignite se i pozdravite poglavara ove kuće. Samo ti. Namišljaj. Samo ti namišljaj. Bilo se neko ljudo se vali. E, ma ne, znaš kako ide protokol ovo? Pa, dobro sad. Moramo se držati protokola. Hijerarhijskog stupa. Znaš kako kosa kosi. Je. E, sad domaćica. Moramo neki red znati. Ti si zadnja, samo da znaš. Pa znam, ja sam uvijek zadnja. Ti si zadnja. Ja sam uvijek zadnja. Ja stariji od tebe. Mi nikada nismo naučili da budemo baš prvi. To mi nismo od mladi dani. Da, da. Mi smo uvijek bili po zadnji. Ja sam ispod stola uvijek bio. A nismo mi ispod stola, ali... Ja sam bio, je. A sumnjam. Ovako sam samo ruke, ovako. Samo ti pokažem ovako. Dajte mi nešto, dajte i dole. Sumnjam ja da je to te bilo. Je, je. Ako nije meni, bilo je meni. Dobro. Eto, struja nam je došla čak i ranije, pola sata, svaka čast za djelatnike HEP-a. Neka, ne znam šta su... Ma malo su gore nešto radili i tako. U trafostanici na ulazu. Pa je sve bilo bez struje. Da. I sela i grad. Da, sve. Baš smo bili, baš bilo lijepo onako u mraku. Da, da. I u tišini. Baš je super bilo. Nije televizija radila. Ma ništa nije radila. Nisu strojevi. Bilo je odlično. Lijepi pozdrav svim gledateljicama i gledateljima. Dobar tek. U slast. I... Puno im pozdrava. Puno im pozdrava. Mi idemo sad se malo. Idemo malo.